je, evo nas u novom videu. Znači vam svim 5 stvari koje mrzim kod drugova. Stvar broj 1. Lupiranje. I hajdemo. Jebote, život! Druga stvar je tad kad se pekmezniš, jesi nekakav kontakt. Što si to uradio, jeboti? Stvar broj 3, to je kad neko plače stalno. Joj, pa što mi je to ne... Četvrta stvar, foliranje. Stvarno mrzim ga. Joj, da vidiš kako sam kupio majicu, jebote. Viš, gledaj mene sad, gledaj kako hodam. Zadnja stvar, faljenje, kad se stalno fale. Pa hajde, da je nam stvar zadnje krenemo. Jajde vidiš, imam najbolji sad PlayStation, znaš, to je PlayStation 9. To je bilo tih 5 stvari. Mislim, stvarno, ja nekad, sad sam se posvađao s jednim drugom bio. Znači, iznervirao me, ja ti Bože. I vidimo se u sljedećem videu. Ćao!